Slično će se desiti i sa pedijatrijom, jer starosna struktura pedijatara u Pirotu nije povoljna. Nije povoljna. Ja sad očigledan primjer. Moja bela glava će za 2 godine otići u penziju. U ovoj godini već jedan pedijatar raskida radni odnos zbog odlaska u penziju. Sledeće godine još jedan, a one tamo naredne dvojice, ja i moj kolega. Dakle, kad tako gledate, lako ćete doći do zaključka da ova kadrovska politika na način na koji se sada vodi nije dobra. Nije dobra. Neka su očekivanja, mada ja opet kažem, to je na dugačkom štapu, da će nova zakonska rešenja omogućiti zdravstvenim ustanovama da obezbede zamenu kadra koji odlazi na specijalizaciju. To za sada nije slučaj. Nije slučaj. S tog aspekta gledano, svi ovi naši lekari koji se nalaze na specijalizacijama, oni su bili u jednom trenutku i danas jesu, matematički gledano, višak u zdravstvenoj ustanovi. Što to sigurno u praksi nije i ne može da bude. Slična je situacija i sa sestrama. Ali vidite, mi smo bili svesni što smo i uradili u proteklim godinama da smo kao zdravstvena ustanova u nekim segmentima i objektivno imali viške zapošljenih, što se odrazilo i kroz i definisalo kasnije kroz odluku Ministarstva zdravlja i realizaciju u okviru Doma zdravlja u procesu racionalizacije u službi za stomatološku zdravstvenu zaštitu i u nemedicinskom segmentu Doma zdravlja. Mi smo od preprošle godine pozitivno rešili ove viškove, odradili racionalizaciju i nije bilo nikakvih problema, što mnoge ustanove nisu uspele na adekvatan način da privedu kraju, tako da su se problemi kod njih samo produbili. Veliki broj zdravstvenih ustanova su iz tog razloga u blokadi svojih tekućih računa, upravo zbog neisplaćenih prinadležnosti prema radnicima koji su bili taj višak. Čujem da će država sva ta dugovanja tih zdravstvenih ustanova prevesti u javni dug, što opet nije po meni neko rešenje, jer imate situaciju da sve one zdravstvene ustanove koje na odgovarajući način vode svoju poslovnu politiku, na kraju, ne mogu reći ostanu kratkih rukava, jer ovo je fiktivan novac koji se prevodi u javni dug. Meni je drago što mi kao ustanova nismo imali takvih finansijskih problema i nismo morali da se ganjamo na sudu i da doživljavamo blokadu našeg računa, što u svakom slučaju vrlo ozbiljno remeti poslovanje ustanova. Dakle, kod nas nije to slučaj. Jednostavno, ono, ako mogu i da zaključim, uspevamo da se nosimo sa ovom aktualnom problematikom, pre svega vezano za, po meni, lošu kadrovsku politiku.